Anđa pase travu, nismo je rekli da ima stravu, ali zato nema estradu, ali ima gledanost na Balkanu. U anđinom želucu sve se okreće, zato što se ona pokreće. Vi ste mislili da anđa živi u blatu, a ona ima dodatnu fasadu. Ima stanove po gradu, a vi ste mislili da samo pase travu. Šoferu pići, mi ju nećemo stići, mi će u trku, bježim na more, tamo je fešta. Do zore.